filmovi koji menjaju perspektivu. Jeste raspoloženi za jednu anketu? Može. Ja sam iz Filmskog festivala Uhvati sa mnom ovaj dan, pa me zanima, jeste vi možda studenti i čime se bavite? Da, studenti smo. Šta studirate? Ja učiteljski. Divno. Farmaceutski. Ja divno, ti si moj kolega, ja sam medicinsko završila. Sad me zanima šta je jedan medicinar sa farmacije, šta on voli i šta očekuje od jednog dokumentarnog filma da bi zadržao njegovu pažnju? Očekujem da film da u sebi nema nikakve, kako da kažem, neke globalne i komercijalne motive i elemente, nego da bude, očekujem ukratko rečeno, originalnost. Ne, i nešto drugačije, ne kao što se nudi. Nešto što je osveženje. Ti? Pa složila bi se, ne znam šta bi mogla da dodam. Eto, pošto si ti već svoj flyer dobio, poleteo sam po tebi, izvoli, Uhvati sa mnom ovaj dan, filmski festival, Uhvati film. To su filmovi koji menjaju perspektivu. Ja bih voljela da vi nas posjetite, imate datum kada se održava. Čuo sam za ovaj festival, pošto su učesnici festivala bili su gosti u Lazinom hostelu, gde sam ja inače privremeno bio zaposlen, tako su podelili su neki materijal vezano za festival Uhvati sa mnom ovaj dan. Ja te očekujem tamo, pošto će ja voditi program, da povedeš svoju koleginicu, drugaricu ili šta je već i da se družimo. Biće divno, verujte mi. Hvala vam puno, doviđenja. Bravo.